Još jednu stvar pa ću da te pitam nešto u vezi muzike. Jel ti ostao neki prijatelj iz reality? Jel ti Tanja Jovićević ostala kod Tanja kodinja? Mi jeste, da, prijateljica i nju poštoje. Jedna od 11 realitija, možda sam imao tri sagovornika. To je jedna od tri sagovornika je Tanja Jovićević, pevačica Oktobra, jer ja i ona slušamo istu muziku, čitali smo iste knjige, iste stvari nas zanimaju i s njom sam mogao da pričam od jutra do sutra. Da. Dok s ovim drugima moram da se spustim na taj njihov nivo i onda pričam tako nekim i onda dođemo do... Pa dobro, nije baš tako.